Ovako je izgledalo naselje ledene stene prethodnih dana. Zarasla trava, žbunje i rastinje slika je koja se mogla videti iz daleka. Sve to onemogućavalo je normalno funkcionisanje građana, dok deca nisu bila u prilici da se igraju bez bojazni i straha od pojave zmija. Ljudi nemaju dovoljno sredstva da bi mogli sami da plate, da se okosi, pa da dođe neko da to skupi, pa da se ubaci u vozilo i da se otera na smeće. Pa smo zato otišli ja kao predsednik mesne zajednice i Ljuba, predsednik mesnog odbora Kuso Blato. Otišli smo u Komrad kod gospođe Nele i ona nam je obećala i zašla nam je u susret da bi ovo završili, ovu akciju. Angažovanjem članova ovog saveta, naselje Ledene stene sada izgleda potpuno drugačije, uređenije i čišće. Naš savet, skraćeno nazvan Savet za ekologiju, se maksimalno trudi da pruži svoj doprinos u očuvanju i zaštiti životne sredine. Ovo, osim što je akcija samog čišćenja i uklanjanja i stvarne zaštite životne sredine, ovo je akcija edukativnog karaktera i malo motivacije za meštane ovog naselja da vide kako možemo svi složni zajedno da odradimo i posao koji u principu nije naš, ali se mi stvarno trudimo da nam ovaj grad bude lepše mesto za život. Cvetkovićeva kaže da će ovakvih akcija biti i u buduće, a sve sa ciljem zaštite životne sredine i očuvanja prostora koji je oko nas.